Do konca života nezabudnem na marec 2018, keď vlastne mi pani doktorka oznámila moju diagnózu. Prvo kad sam čuo multipli mielom, prvo nisam znao šta je to. Jaz sploh, ko mi je zdravnica razlagala, kaj vse me čaka, jaz sploh nisem več slišala. Ne? Meg kell gyógyuljak, mert van 2 kiskorú fiam. V bistvu se je točno 2. junija 2019, ko sem tuširala svojega sina, pojavila ena zelo pekoča bolečina v spodnjem delu hrbtenice, ki je nekako prešla potem do vratu in do glave. Ja sam inače puna energije, ali sam bila strašno umorna da sam, što ja znam, nakon 5 minuta nečega što radim, morala sjesti, odmoriti se, nisam imala snage. Počela sam se puno znojiti, što inače za mene nije bilo normalno. Ni pada na pamet da je nešto ozbiljno. Mislio sam proći će, međutim nije prolazilo. Először a körzeti orvos azt mondta, hogy ez egy izomláz lehet, de azért biztos, ami biztos, elküld egy röntgenre és egy ultrahangra. Seveda je bil to šok za vse, zato ker sem mlada. Ne? Načeloma je to bolezen starejših ljudi, jaz pa sem takrat bila stara 37 let in Te stvari se događaju nekom drugom. A ovaj put sam ja taj neko drugi. Kako mislite kemoterapija? A hoće to utjecati? Ja želim iduće godine još jedno dijete. Onda došlo to do moje glave. Znači ono sve što ona govori. Ja sam rekla dobro, a mogućnosti života, rekla mi je pa prosjek je nekako 5 do 7 godina. Mislim, ja sam ostala šokirana. Kako mislite 5 do 7 godina? Nekako mi je malo rano da odem, pre rano. Ne osjećam se još da je to to. Ja sam rekla, dobro, a recite mi, je li itko ozdravio? Kaže, ona nije nitko. Ostala sam onako, gledajući u nju i rekla sam, dobro. Izišla sam na vrata i na vratima sam se okrenula i rekla, dobro, ja ću onda biti prva. v UKC Maribor so me mogli operirati, ne? Ker meni so mogli najprej rešiti življenje, ker je pač tole kost, ki če bi me jo tumor še čist do konca požrl, bi umrla, ker bi klecnila z glavo in bi se zadušila. In potem je sledilo zelo težko obsevanje. Imela sem 12 obsevanj, shujšala sem v celotnem obdobju 30 kg. Nikto vás nepripraví na to, čo vlastne vás čaká. Teško se prisjetiti svih tih situacija, ali nastojim zapamtiti samo one lijepe, a one koji su teške jednostavno zaboraviti ići dalje. Mislim, nisam mogao da podignem ni nekoliko kilograma, nisam mogao da podignem, međutim sada zaista onako kad se to poboljšalo, sad radim relativno normalno onako. Svaki put kad odem na kontrolu, znači profesor je zadivljen sa mojim nalazima, bila sam svjesna, znači svi moji prijatelji koji sam stekla na početku bolesti su umrli. Znači to je vrlo teško, znači ali sam odlučila ja želim živjeti, želim se boriti. Bolest neće upravljati s mojim životom, nego ja ću živjeti s tim i bolestan čovjek živi. Znači počnete cijeniti nekakve druge stvari kad se razbolite, vidite da ono što imate kao što je zdravlje, uopće ne uvraćate pažnju zato što ste zdravi. Tek postanete svjesni toga kad izgubite. Keď mi bolo najhoršie, že úplne som plakala, tak som si spomenula na jednu bajku o 2 myškách, ktoré spadli do kanvy so smotanou. Jedna to vzdala a utopila sa v tej smotane a druhá proste bojovala a toľko trepala nožičkami, až utrepala z tej smotany maslo a vyšla z tej kanvy von. Treba bojovať do poslednej chvíle. Treba. Mislim, ja preporučujem svima, ne daj Bože ko oboli ili šta ja znam, znači živite normalno život, ne odustajte, nemojte da vam te misli o bolesti
preovladaju svesti. Erős harcos vagyok, mindig is nagy küzdő voltam, és most is menni fog, és újra tünetmentes fogok lenni.